Umjesto da budeš majka i da budeš žena, ti flertuješ sa komšijom. Izlaziš u grad sa razvedenom ženom. Šta si sad rekao? Petar Malboša, neoženjen, bez dece. Izađite iz auta. Odmah, da vas ja ne bih izvlačila. Opa, dominacija, to volim. Čekajte. Malo mi je da u životu budem zahvalna zato što imam hranu i krov nad glavom. Ja hoću muža, neću staratelja. Da priča sa mnom, da izlazi sa mnom. Ej, ej. Ja hoću Vladu od pre 20 godina. E pa ti si kriva što ga nema. Ti si ga ubila svojim nečasnim ponašanjem. Ma ti si pijan. Ili si lud, ili si pijan. Slušaj me. Slušaj me. Ti i ja smo završili. Poslednji put kad sam te pustila da budeš u pravu kao posledicu toga, sam sahranila ćerku. Dobre, nije sramota, Ruža, da tako govoriš. Sram da te bude. Nevenu moju sam voleo više od svog života, to upamtite, i nikada ni za šta nisam bio kriv. Ništa, ti sad moraš da se sabereš i moramo da napravimo plan. Ali nemam plan. Mislim, osim da budem ovde kod tebe par dana. Neću da čekam, hoću da znam kad će početi i kad će biti završena. Zovi arhitektu. Nemoj da brineš, vrati se do njega, čim krenem do pozorište. Sve okej. Odmah. Gospodine Malboša, ja vas ponovo pitam. Odakle vam dete ako nije vaše? Vi znate da sam ja advokat. Najbolji u gradu. Pa ovo nije advokatska komora, ovo je policijska stanica. Mama, jesi tu? Znači, Keva nas je stvarno ostavila. Beki me je zvao dva puta i nisam se javljala jer ne znam šta da mu kažem. Pa da, nemoj da se javljaš. Pošalji samo poruku, isključi mobil, odmori malo glavu. Stvarno bilo tako gadno da je morala da ode. Šta hoćeš ti? Što si ti došao? Što sam ja? Pa trebala mi je Miona i teo sam... Šta? Ajde, bolje da idem ja sad, ajde. Reci joj da deca pate. Pet puta u poslednjih nedelju dana frkćeš na njega kao kobra. I sad još odeš da mu pretiš. Pa da li si ti normalan? Izvini, ko je rekao sam mu ja pretio? Ma daj, molim te, znam te. Sam mu ništa pretio, vidi, ti si moja devojka, da ti objasnim. Ostavi me na miru. Dunja, Dunja. Pođite za mnom. Ti sedi. Šta ti hoćeš? Da mi vratiš uslugu. Sad je vreme. Vreme, ređaju se godine, no
Ajde, sine, požuri, zakasniću na posao. Ajde, Janjo. Polako, Janjo. Ne, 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 ajde, požuri, Janjo. Jel tako dođeš da ideš u vrtić? Ajde, požuri. Da, ajde, ajde. I lepo se provedi, dušo, bakina. Zdravo. Pazi, dušo, bakina. Uopšte nije trebalo zajedno da je dovodim u vrtić. Naravno da je trebalo, a sada ću ja da zakasnim i na posao. A sad ću ja morati vas da vozim na posao. Naravno da ćeš morati. Nego, htjela sam da ti kažem da sam nesrela. Koga? Onu tvoju aspidu. I rekla sam joj da bude li se još jednom pojavila kod nas u kući, neće se dobro provesti ni ona, a boga mi ni ti. Ružo, sram vas bilo. Dunja je Janjina vaspitačica. Tomo! Tomo! E, Dunja! Pa još se nisam mislila na ovu nesrećnicu. Dobar dan. Zdravo. Nećeš danas ni reč da progovoriš. Ma, pusti me, gazda, nije mi dan. Čekaj, koji je danas datum? Što? Dobila si. Jao, nije mi legla. Šta ti bre nije legla? Nije mi legla plata. Šta si ti danas luđi nego inače, jel? Gde je ona? Koja ona? Alo, nemoj ti da se praviš blesava. Znaš ti dobro o tome ja govorim. Svašta pričaju, da ste se pobili, da je tebe privodila policija. Bolje ti ne pričam. Sve se to meni namerno radi i pakuje. Sve. A neće se to tako lako. Neće. Neće. Misle oni da će lako proći, pa neće. Ako su oni mali ljudi u tvojoj glavi koje nazivaš prezir, ljubomora, tuča, gazda, uspava ih malo. A nema smisla, Dunja, zaista nema smisla. Vi moje dete da prebacujete u drugu grupu zbog tamo nekog deteta, nasilnika. A to je direktorkina odluka, ja vam samo prenosim. Znam, ali to uopšte ne liči na Janju moju. Ja svoje dete ne vaspitavam tako. Mi, Zete, mi je tako ne vaspitavamo, nema samo oca, ona ima i mene. Verujte mi, to su deca, znaju da budu surovi. To je deo odrastanja. A ti više nisi Janjina vaspitačica, jel? Od sutra nisam. Odlično, mnogo se vezala za nju. Mora da se navikne da neki ljudi u životu samo dođu i prođu. Je li tako, Zete? Doviđenja. Stvarno, Ružo, niste morali da budete toliko grubi prema njoj. Dunja nam je mnogo pomogla kad smo došli ovdje. Kome? Tebi ili Janji? Ajde da krenemo, zakasniću na posao. Sada ćeš me voziti ne preko Slavije. Ja sam ti još prošli put rekla i lepo sam ti sugerisala kuda ćemo ići. Ti si tvrdoglavo insistirala na ovo. On ne može to da radi. Može on da radi šta hoće. Ne može, to je... Prijetnja advokata ucena. Treba da ga prijavimo. Ja ne lupetaj. Kad jednom uđeš u to, nema kraja. On hoće uslugu, a ja mu to dugujem. Čekaj, kako ti to njemu duguješ uslugu? Šta si mi prećutao? Dobro, jel on zna da je Vlada tvoj prijatelj? To ga jako brinu. Vlada je njegov venčani kum. Petrovo je potpuno ludilo. Daj, molim ti mi, reci čime te ocenjuje. Ne mogu da ti kažem. Ne želim da i tebe upetljam u to. Dobro, svejedno, ja neću dozvoliti da ti on to radi. Gde ćeš sad? Slušaj, nema ništa da radiš bez mog znanja. Idem da se spremim. Treba da obiđemo još 10 koviljki do Vijanića. Jebote. A, na to sam i zaboravio. Ej, nemoj da se briniš ništa. Iskopaću ja neku mrlju tog inspektora Radića, ima da puzi pred tobom. Kad? Tad. Ne znam. Možda cela ova ideja sa vrtićem nije bila dobra. Nisam kriva. Ama sreću, ko ti govori da si kriva, niko te ne optužuje. Ti već treći put imaš problem s tim malim, je li tako? Tri puta već. A obećala si tati da se neće ponoviti. Jesi mi obećala? Da. Pa eto. Pričao je ružno o tebi. O, Janjo, pa koliko puta treba da ti kažem i da ti ponovim da ne slušaš šta ko priča dok god si ti u pravu. Pa nemoj, srećo, molim te. Pa nije taj mali to izmislio, nego je čuo od nekog, razumeš?
A ti treba da budeš mudrija, ti si pametnica, ti se skloni od takvih koji prave probleme. I nemoj onda, šta te briga, šta on priča i o meni i o tebi i o bilo kome. Razumem, mi znamo da smo u pravu, jel' tako? Hajde, molim te. Nije tata ljut na tebe, hajde, nije. Ali da se ne ponavlja više. Ali ja hoću moju Dunju. Srećo, možda je sad najbolje ovako da ti pređeš u drugu grupu, razumeš? A tata ti obećava da će sve biti u redu. Ajde, ajde, nemoj da mi plačeš, ajde, nemoj te suzice, ajde, obriši to. Ajde, briši suzice, ajde. Hoćeš tata da ti oljušti mandarinicu jednu? Nećeš. E, pa imam ideju, ajde, znaš šta ćemo mi ovako? Ajde, lepo, ti se smiri, a mi sad idemo da prošetamo Horacije. Može, idemo do parka, može? E, tako. Ajde, ajde, uzmi povodac i čekaj me. Peki, stani, Peki. Otkud ti? Tetka je kod nas, znaš? Ma znam, napisala mi u pismu. Ko ti je ovo? A to je Sreten, moj dečko. Sreten, drago mi je. I tebi je to okej da vi imate onoliku kuću za sebe, a ja spavam s onim malim derištem. Imate veliku kuću, a? Bravo, Peki. Izvini, ko si ti? Pa Sreten. Čekaj, tebi je to okej? Ti si uvijek bila tako sebična. Dobro, Peki, stani, nisam tako mislila, nemoj da se ljutiš. E, gde ste? Simče, daj jedno pivo vam. Gde ste, brzite? Ajde, ajde, ajde. Osećam se kao pravi idiot. Bavi se sad. Mislim, znaš šta, sve je to normalno. Ljudi se svađaju, ali se i pomire. Evo, vidi mene. Mislim, dobro, mi se nismo pomirili, ali... Znaš, ono, sve je to život, normalno. Ne pereš, ja znam Mion. Onda će da se vrati. Vidjet ćeš. Za 20 godina nikad se nije ovako naljutio. Nikad, ne znam šta je. Pa znaš šta, malo si ga ti pretero, brate. Govorila sam mu ja, Marko, sve to i da pazi, i da ne talasa, i da se smiri. Ali ne vredi čim čuje ime veterinara, on se ko prca ko tetre. Jesi završila, Šugo? Sve ovo počelo od tvojeg poklona za rođendan. Molim? Ne treba tebi ni žena ni prijatelji, trebaju ti naočare sa duplim staklom, ako stvarno misliš da je to zbog rođendana. Ste čuo njega šta priča? Beži, beži s očiju, beži mi s očiju, beži mi s očiju. E, stvarno, trebalo je samo malo da se potrudiš, ja sam ti pričao, ti... Čekaj, čekaj, čekaj. Ti hoćeš da kažeš da ste sad svi vi bolji, a da sam samo ja kriv, jel? Ne, nisam. Znači, samo sam ja kriv, a vi ste super, jel? Ti si super, i ona super, ona je veterinar, kokošar, priča da se ja bijem ženu. Pa dobro, šta me stavljaš u isti koš sa njim, eto nikad nisam... A i ti si pričao? Pa nisam, nemoj da... Ali si mislio? Pa dobro, možda sam... Nebitno. Te ona? Ne znam, je. Gde je ona, sravnit ću te sa zemljom. Ne, si normalan, bre, kod Lole, eto. Lole. Jeste. Pazi šta radiš, molim ti. Ne me neku glupost napraviš, čuješ? Me čuješ? Iva, pošalji mi poruku kad stignete. Ti ne ideš. Ne ide, mora mama nešto završi pa dolazim. Čime da ti pošaljem kad si mi oduzela mobilni, po golubu pismonoši? E, pre izliva besa, proveri torbu. Malo je plako. Šta? Šta je bilo? Pa ništa, bre, smiri se, šta ti je sve u redu. Znaš šta, ja mislim da mi uopšte nismo svesni koliko malo problema imamo.
i koliko smo zapravo srećni. Što? Što? Pa, bio sam sa Vladom, znaš, i rekao sam mu da... Rekao sam mu da je otišla mi onako Lole. On jedan poludeo, vrištao, histerisao, otrčao po ulici. Užas. Bubi, ti znaš da ja mislim da su oni svi ludi. Na čelu su Štirkanom, ona je najluđa. Šta pričaš? Pa ne mislim na Mionu, mada opet, Bože, sama je birala, ne razumem to. No što, ja sam mislio prvo da iskuliram. Onda sam počeo da trčim za njim. Jedva sam ga zaustavio da ne ode kod Lole. Ko šta je posle otišao? A? Ma ja. Misliš? Ma nije, bre, 100% šta ti. Pa da, samo ti brini njihove brige. A moja kuća i moj salon, to te baš briga. Uopšte ne misliš. Što ti, pa baš mislim. Ja malo pre sam mislio o tome. Bup. Radiš ti, čovječe? Reci mi gde je, odmah mi reci gde je. Gde mi je žena? Ja ne znam kako ti upadaš u svoju kuću, ali u moju kuću ne možeš da upadaš kao razbojnik i da zahtevaš bilo šta. Zaboli me dupe za ta tvoja pravila. Ja tebe pitam gde mi je žena. Pa ta tvoja žena te upravo ostavila zbog tog oboljenja. Kad to budeš shvatio, možda će ja ti se vrati. Alo, slušaj ti mene, direktorka. Ti možeš tamo da šefuješ toj tvojoj deci, ali sa mnom ne možeš tako. Imaš sreće što već nisam došao da je vodim kući. A nije ona pas pa da je vodiš bilo gde. Niko je nije naterao da dođe ovamo. I izađi napolje kao što sam ti rekla. Alo, ona meni pripada. I to je tačka. Njena dužnost je da odgaji decu koju smo izrodili. To je zakon. Ja tebe poslednji put pitam gde mi je žena, nemoj da ja sam tamo. Čekaj, čekaj, stani. Izašla je negde jutros, ne znam gde je otišla. Izašla. Ako se vrati, reći joj da je deca kući čekaju, gladna i da plaču. Da, da, dobro, pripremit ću ja papire i posle ću ti. A ti vidi kako brzo možemo da uđemo u proceduru. E, važi, ajde, mora da idemo. Čujemo se. Verujem da je to bio onaj tvoj Agorčević. A šta je ako jest? Evo, ostao nam je ceo spisak Koviljki Dovijenić iz unutrašnjosti. Možda je baš neka od njih Boletova baba. Ma ne pada mi na pamet da obilazim sela po Srbiji jer mali smarač neće da kaže gde mu živi baba. Kažu da je najgore izneveriti dete i prekršiti obećanje. Pa jest. Ako je tvoje dete, ovaj ko znači je. Nema ništa da smišljaš. Neću ni plan B, ni plan C. Neću ništa, si razumela? Ne radim ništa, šta ti je? Znam ja šta ti radiš. Pa ja sam te svemu naučio. Ili saznala šta o ovom mamlazu, inspektoru? Hladno? Ne. Što si tako ljuta? Pa bit će ti bolje, veruj mi, čekaj. Šta? Šta? Pa bit će ti bolje, obećam. Pa znam, ljubavi, ali upoznat ćeš nove drugare tu. Ajde, ajde, idi tamo, ajde, ajde, brzo, brzo. Janjo! Evo ti je Dunja. Ajde. Ajde, ajde. Evo me, brzo. Ćao, Zrači, čao, Zlata. E, Dunja, zdravo. Tomo, htela sam da vam kažem da se ne brinete. Da ne brinem ja, nego... Janja je ljuta na mene cijelo jutro. Obećala sam je da će me posjećivati svaki dan u novoj grupi. Je li sve u redu? Dunja, Janja mora malo da se skloni od vas. Ne razumem. Još uvijek je ranjiva i ja ne bih voleo da se neke stvari između nas prenose na nju. Ja se zaista trudim da budem profesionalac i ne bih dozvolila da bilo šta ugrozi moj odnos prema detetu. Ako mislite da nešto ugrožava, ne znam šta je to moglo negativno da se desi. Dunja, ne razumete me. Ne, sve ja vrlo dobro razumem. Doviđenja.
Istripovala sam da nećeš doći. Mislio sam da mi tvoja keva šalje poruku jutros kad smo se čuli, ono. Nemam puno vremena, priča i pobegla sam s prvog časa. Slušaj, znači, pravimo najjaču žurku svih vremena u subotu kod mene na vikendici i bit će baš dobro. Kako? Nema teorije da će me pustiti. Ne znam, reci ideš kod drugarice da učiš nešto, ne znam, smisli. Sretem. Moja keva zna sve roditelje, sve profesore, gore mi je nego u zatvoru. Znam, ali bit će baš dobro. Znači, dolazi celo moje društvo, dovešćemo DJ-e, napunit ćemo bazen, pravit ćemo koktele. Ne znam, dovedi koga hoćeš, samo dođi, molim te. Molim te. Molim te. Jao, osjetio sam se. Jao, imam plan kako ćemo da smuljamo tvoju kevu, veruj mi. Kako? Dobar dan. Evo, sine. To ti je tvoje mesto, pazi. Ovo je samo tvoje svetlo, sufersko. Nemo nikom drugom da daš da ga dira. Pazi da te ne udari struja, možeš osjetljivo. Evo ti tekst. I to je to. E, pazi na tu jaknu. Pazi, ako ti padne dole, glumci će ti izgaze. Glumci su stoka, oni ništa ne gledaju. Oni kad žure na scenu, oni sve gaze pred sobom. Sve. Pazi na njega. I pazi na novčanik, normalno. Da. Sjedi slobodno. To je sad tvoje mesto. Znaš kako je? Red je da i vi glumci vidite kako je nama ostalima, pa ne vrti se sve samo oko vas. Ma ne, čekam, Lato, šta vam je? Pa znam ja kako je svima, nemojte da mislite da sam nešto... Ne, nego... Znate šta? Ja sam ovde samo privremeno. Razumete, jer čekam da dođe vama druga zamena. A inače ja ostajem da igram u svim svojim predstavama. Jeste, sine, jeste. Privremeno. Znaš ti koliko sam ja glumaca znao koji su privremeno postali sufleri? Neko je rođen pod srećnom zvezdom, neko nije rođen pod srećnom zvezdom, a računi moraju da se plaćaju. Znaš kako rekao onaj veliki, biti ili ne biti, a glumci? Stoka. To misli samo na sebe. Znaš, on je u pravu. Dečaci ne mogu bez mene. Ucena, to se tako zove. Ne razumeš. Moji dečaci nisu kao Mija i Iva. Oni su navikli da im ja sve spremim. A sad su sigurno... trljavi, neispeglani i dronje. Ja sam potpuno sigurna da je tako, pošto Vlada izgleda kao da je izašla iz centrifuge koja nije završila obrtaj. Eto, vidiš da ni on ne može bez mene. Čekaj, ti stvarno misliš da to što je upao ovde, da je to čin ljubavi? Ali on je zadrti Balkanac i sirovina. I to je njegov način da kaže volim te. Slušaj, ja stvarno moram da krenem jako kasnije. Molim te. Molim te, nemoj nigde da ideš, dobro razmisli o svemu. Ali ne razumeš... Slušaj, ako sada popustiš, ništa se neće promeniti, sve će biti kao pre. Ajde, bravo. Znaš ti da je suflersko mesto najvažnije mesto u pozorištu? Pazi, prvo ja tu kažem, pa onda on tamo na sceni. Znam. Znaš li koliko ima glumaca... Nisu hteli na scenu da izađu ako ja nisam na svom mestu. Ovako drhte. A znaju tek sve. Nego ja moram da budem tu da bi oni rekli. A ovamo, oni samo na sebe misle. Samo na sebe. Ni o čemu, samo su oni bitni. A kakva je moja muka, to ih baš briga. To ih uopšte ne zanima. Nadam se da vam ja nisam zadavao muka do sad na sceni. Ti? Da. Kako? S tobom mi je bilo najlakše i najvažnije da radim. I najviše sam voleo s tobom da radim. Stvarno? Ozbiljno. Znači mi to, zaista. Hvala vam puno. Hvala. Veruj mi. Prvo, imao si ja uvek jako malo teksta. I drugo, bro si retko bio na sceni. A to je za nas suflere najbolje i najlakše. Da i mi malo dušu odmorimo. Hajde u zdravlje. Drži se. Sad će proba. Sad će doći glumci. Drži se. Važi, hoću, hvala. Prijetno. Čekam na to. Mm.
Nešto si mi nervozan, zete. Da nije što je Anja prešla u drugu grupu u obdaništu? Nije, zabrinut sam samo. Bila je jako tužna danas. Pa videlo, dete, da se smeješ ko luda Ofelija u prisustvu one vaspitačice. Proći će je to. Misli da ćeš ti biti tužan. Zete, ovde si promašio. Evo, tačno vidim. Ovde? Mhm. Hvala. To je neka fleka. Jel vi opet mislite da ja imam nekakav tajni život, nešto? Pa ne bih ja baš to tako nazvala. Naći ću ti dokaz. Možda imaš i dokaz da nisi bolesno paranoična žena. Imam, zete, i to. Predraže. Predraže! Šta je? Molim te, ajde, dođi nešto da mi pomogneš. Moram da učim. Rekao sam ti da sedneš i da mi pomogneš. E, nisi mi rekao da sednem. Ali nemoj da me zajebavaš. Tako razgovari sa Kokijem i Fikijem. Hoćeš ti malo ja tebi uši da zavrnem, a? Jeli? Pa ćeš ima da čuješ ko slon kad te zovem pet puta. I zašto je? Evo, zašto je ova košulja siva? Otkud ja znam? Ti si glava porodice, ti znaš sve. Ne izazivaj me, evo, zadnji put ti kaže nemoj da me izazivaš. Zašto ti nisi u školi? Te stvarno zanima. Dobre, derla jedna, derište. Ima u vojsku ću ima da te pošaljem na 5 godina. Ti si kriv što je mama otišla. Više nije mogla da trpi tvoja sranja. Uništi si ovu porodicu, da znaš. Jel, mene nećeš. Može tako. Zapišite. Najlepša kosica Gorica... najlepša kosica Gorica, sve spojeno, pa stavite ono majmunče, gmail.com. Hvala. Doviđenja. Ćao. Ćao, Bubu. S kim si pričala? Sa agencijom za opremanje kuća. A što? Kako što? Pa oni imaju sve. Pošalju nam slike, a mi izaberemo tačno šta želimo. Pa ja mislim da mi tačno ne želimo ništa sad. Molim? Šta ti je bre, to što gledaš košta milione, ja jedino bubreg da prodam. Pa valjda bi prodao bubreg za mene i za svog jedinog sina. Ne, pa bih... Šta pričaš bre to? Zašali sa tim stvarima. Samo ti kažem da je to preskupo. Jednostavno, nemam mi tih para, duša. Marko, molim. Imamo li mi para za bilo kakvu kuću ili si me opet slagao? Slagao? Pa, sam tebe ikada slagao. Šta pričaš? Ne znam. Samo znam da mi se smučilo. Ne mogu više u ovom malom stanu. Guramo se. Ovakvu kuću želim. To je preženo, bre, ti nisi normalna. Ajde, razumi se malo. Ti razumeš da je to preskupo, razumeš? Imaćemo lepu montažnu kuću, onako brnaricu jednom, kao ekolozi u Švedskoj. To je sada moderno i zdravo, razumeš? Šta bi mi kadar... Ma nemoj! A što ne bismo imali na Severnom polu da živimo u još modernijoj, još ekološkoj, one od leda u onoj... Hoćeš u igloot živim, jel to hoćeš? Da, dobro, ajde, nećem, stvarno. Znala sam da nešto muljaš opet. Šta muljam, bre? Ko mulja? Šta jeste si normalna? Nisam uljao ništa, samo ti kažem da je to preskupo. Znate da ti je preskupo, preskupo. Slušaj. Nemamo ti para, to je video od naših mogućnosti ovde, razumeš? Aj, završio. Ako si me opet slagao, ukidam ti seks. Za, u, ve, za uvek, za uvek, za uvek, za uvek. Baš me briga, ma baš me briga, znaš. Sad si preterala, stvarno. Jedna, ajmo, bole. Petra Malbaša, ugovaraj svoje bludne radnje kasnije, molim te. Ema. Daj. Ja sam molim je. Mnogo... Tata, nema više viskija, sve si popio. Ema.
Koplja nema piva. Piva nije dobro. Nećemo da pijemo piva. Nikad. Nikad. Samo ćemo palačinke da pravimo. Hoćeš da ga čuvaš večeras? Hoće, evo, molim te. Hoću, naravno. Čekaj, pristala si na to ovako bez žalbe, prigovora? To je zato što sam ja mnogo cool, jel' tako? Pa da. Ili je to, ili si smislila nešto, a ja još ne mogu da... da skapiram šta? Pa eto, učila sam od najboljih. Tako je. Kud vi? Janja je zaboravila nešto. Ste vi ljuti na mene? Nisam ljuta. Zašto bih bila ljuta, pa niste mi ništa uradili. Zvuči poznato. Dunja. Vi ste stvarno sjajna devojka. Neki put sam ja težak karakterom, ali... Samo... Samo? Vi sve vreme nešto očekujete od mene. Ne očekujem ja, ali... Da, i drugi čak tako misle. Misle i da mi se udvarate. Jel? Pa neki misle i da se vi udvarate meni. Ja se vama udvaram. Da. A ja mislim da mi zaista možemo da budemo dobri prijatelji. Za prijateljstvo. Pa uvijek smo to i bili. Ovo je greška. Da. Ovo je sve greška. Nisam ni socijalni radnik, nisam ni psihijatar. Ali ipak mislim da treba da se vratiš. Dobro, jeste, možda si u pravu. Možda sam preterala sa tim izlaskom i sa svađom. Ne znam više ni sam. Jesi mala, ali dobro, naljutila si se. Normalna je stvar da se ponekad i naljutiš. Da. Opet, Vlada jeste malo divljak. A znaš šta, mislim... Šta? Šta? Pa, volite. To je najvažnije. Zajedno ste u srednje škole. Imate troje dece. Pa će to da baciš sve sad? Bila sam juče kod advokata i... rekao mi je da se ne bih baš dobro provela ako se razvedem. Pa što ti si normalno, kakav rasud? Pa volim te, čuješ šta ti pričam. Jeste divljak, jeste sirovina, jeste tako... budala, realno. Ali najvažnije je da te voli. Da, upravo si, bato. Da, jesu. I nema ni smisla ovde više da budeš. Lola je moja bivša žena. Mislim, mene baš briga šta ljudi pričaju, ali glupo je. A šta ljudi pričaju? Dolazi kod Vlade u pizzeriju, ogovaraju ga na njegove oči. Haos. Poludo je načisto. Svi znaju da je napravio sranje. Dobro, u redu, ajde. Možda je vreme da se vratim kući. Naravno da jeste. Bravo, Siko. Bravo. Bravo. Biće sve dobro. Nemoj da se desi ono što je i meni. Vlada je koliko toliko normalan. S njim ipak može da se razgovara, ali tako? Za razliku od mene, a? Nisi zaključena. Evo i sendviči. Ajde, da jedeš. Ja stvarno ne znam koja žena voli da opšti sa flašicom parfema. Ne znaš ti ni žene ni muškarce. Šta ti znaš? Ti si još malo. Vidiš, smrdati na parfem je jednako kao smrdati na znoj. Vidiš, sad mi je konačno jasno što te frajeri izbjegavaju. Ajde, čao, uživajte. Ajde, izađi, Malbaša, da izluftiramo jer ćemo se potrovati od tebe. E, te pitam ja nešto. Ti video kako tata ima baš lepu frizuru? Pa šta kažeš da tema malo ošiša, a?
Može. Šiši. E, ali slušaj, ovo mora da bude naša mala tajna. Znaš? Zato što će se tata mnogo naljutiti što sami to radi. Baci pet. Šta radiš, tata? Ništa, sreću. Sedi. Našao sam ovu kutiju neraspakovanu. Lepo sedi, Anjo. Lepo sedi na kauč. Ispravi kičmu, kako smo učili kao dama. Tako. Evo, izvoli. Prvo ćeš pojesti voće, zatim croissant i tek na kraju popiti sok. Eto, zete, ja sam ipak bila u pravu, ti se još uvek nisi raspakovao. Ma ne, jesam, nego našao sam ovu... To je Nevenina šolja. Mm. Mislim da sam joj ovo uzeo... Ne, to sam joj ja kupila u Veneciji, kada je upisala fakultet. Pa gde ćete sad s tom šoljom? Dobit će je Janja kada bude vreme za to. Tebi svakako ne treba. A što ste vi takvi prema meni? Šta vam? Što se više trudim, vi ste stvarno... Mnogo ti hvala, zete, na tom trudu. Jedi, jedi, sreću, jedi. Samo malo, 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 malo. E, tako. Pa ti si gotov. Već? Da, već. Vidi. Idem da vidim. Ajde. E pa. Petre, sad si moj. Sve si pogrešno shvatila. Nije mislio ništa loše. On? Pa on samo loše i govori o meni. Ja? Ne, ne trudi se, molim te. Nikad me nije razumela, neće ni sada. U, ti si mnogo složen za razumevanje. Čuješ ti ovo? Ja treba da trpim sad ovo. Ajde, ne, ne, hvala ti, sve je u redu. Hvala. Stavi ovo ovdje. Zdravo. Izvini za ovo. Dobro, ne se izvinjuš, potpuno je normalno da si pozvala brata u ovakvoj situaciji. Pa nisam ja njega pozvala, sam je došao. A nisi ga ti pozvala? Šta? Čekaj, ali tebi nije malo čudno što je došao sam da te moli da se vratiš kod Vlade? On to samo zbog dece. Koliko se ja sećam, on je u naletima besa tebi govorio da ga ostaviš i da si klasa i po za njega, ili preciznije da ga citiram, zašto ne ostaviš to krndelja? On samo brine za mene. Dobro, dobro, pusti ti to brine, nego jesi ti njemu nešto obećala? Kako to sad ima veze? Miona, kao da ne poznaješ Marka i kao da ne znaš da je potpuno nesposoban da se brine samo o sebi i da zavisi od tuđe milosti. Ne misliš valjda? Mislim. Samo vi njemu dajte tekst i sve će biti u redu. Prijatno. Doviđenja. Izvinite, samo da vas pitam, a koja je njegova uloga? Kako koja je njegova? Pa sve. Sve? Sve. Top! Kad si sufler, ti igraš sve uloge. Ne razumem. Kakav sufler? Ima jedan seminar o ženskim pravima i na taj seminar ide moja drugarica, ova nova iz razreda, sa svojom mamom, pa me je zvala. Pa to je divno. Ha? Pa ne, nisam sigurna. Vini, moram da te pitam, si ti nešto s njim muljala, a? Nisam. Si sigurna? A možda on hoće da ih ja špioniram? Jer misli da Vlada ima veze s onim pismom i peticijom i svim tim sranjima. Ma daj, ne verujem. Mislim da hoće nešto da mu smesti. A mi moramo da saznamo šta je to. Mogu ja i da te privedem, znaš? Nisi došao u stanicu da daš izjavu. Slušaj ti mene, ljigo bre jedna. Ja sam ja tebi rekao da ti meni u kući više ne ulaziš, a? Da nemaš značku, ja bi tebe sad izbacio na polje kokera. Ko što si mi ono izbacio? Hej, bačo! Kaj si stavio na taj posluževnik i spisak tvojih laži? Da ne saznajem uvek sve poslednja. Kaj bre, buvi! Šta ti je, bre? Pa to su gluposti sve, šta ti? Da, pa ti uvek nađeš objašnjenje, ni čudo što si glumac. Ups, sufler! Umalo da zaboravim. Pa imam lepu vest za tebe. Pa govori šta si čekala do sada. Kako šta?
Pa čekala sam da izgovoriš dnevnu dozu uvreda. Dobro, ajde, Ema, govori. Saznala sam prljavu tajnu inspektora Radića. Tri spavaće sobe, jedna za Matiju, tri kupatila, kuhinja, trpezarija, to je to. A gde je moj salon? A, salon. Salon ti je odmah pored. Da budeš usmerena ka mušterijama. Viš koliko mušterija imaš? Da. A koliko čujem, lepo se slažete sa komšenicom Mijanom.